Danas se sa nama nalazi Uroš Vesić, koji je jedini profesionalni borac u Šapcu i u zapadnoj Srbiji, koji ima svoj klub Winner Chivi i koji se rado odazvao mom pozivu. Zdravo Uroš i drago mi da si došao u emisiju, brate. Hvala ti, brate, na ovakvoj najavi, tako da... Možemo da počnemo, kako bi ti započeo? Ćemo da se dognemo zadnje borbe koje si vodio sad sa ovim... Šta je on, Iranac, Uzbekistanac, kako, gde on, dakle... Kirgistanac, znam da je nešto tamo. Kako ste dotakli toga, znam da si ga završio dole u grapplingu, kako se to dešavalo sad? Pa to je bio zamjenski protivnik, trebao sam ponovo da se borim, koji na armadi, ovo je bila Armada 7, trebao sam na Armadi 6, također se borim sa Naserom Kalantarijem, bivšim izazivačem za SBC titulu, međutim, za Armadu 6 Kalantariju je otkazana viza, pa sam ono, dobio zamjenskog protivnika, isto bio. Sad, ne znam što se desilo, uglavnom 5 dana ponovo je otkazao, dobio sam tog Kirgistanca koji je 3-3 skor, ali ono, po bazi Rvači, to se iskreno nije mi ni odgovarao, da mi Jova Milićević, trener, nije rekao ono, hajde prihvatimo, ono, iskreno ne bih prihvatio, jer ono, ne odgovara mi stilski to sve, ali sam ono uspio da ga suzbijem, da ne dozvoljam da radi to što je, u čemu je najbolji, uspio sam da pobedim za, ono, ne znam, minut 25 sekundi, tako nešto bilo. Da, kako ti sad, tebi to izgleda, kad ti tako stalno dešava se da ti otkazuju, kako ti to deluje sad, na osnovu, znaš, pa teško je psihološki u smislu i to je pripreme za meča. Kako ti se znači pripremiš pre toga za tog borca i sad ti se njom desi taj drugi što ti kažeš. Kako to tebi sad? Pa to je najveći problem jer ako spremaš taktiku, meni pripreme trebaš 7 nedelje. Uvek. Znači uvek znam otprilike ranije protivnika, makar mjesec dana znam sigurno. I tipa 7 nedelja mi uvek traje pripreme. I sad baziramo se kakav je protivnik, na primjer Kalantarino Rvač, ne znam, bacio overhandove, radim odbrane, odbrane od rušenja i tako dalje. I uvek je, za svakog protivnika radi se drugačije. E, problem je u tome zadržati ozbiljnost. Naprijed meni ono otkaže, on nije dobio vizu 30 sati do borbe. I meni dođu, ili 48 sati, nije ni važno. Da, ne biti to. Meni dođu, daju Slađana Dragišića, koji sve kontra, moram sve kontra radim od toga što sam već go 7 nedelja. I teško onda zadržati i ozbiljnost u smislu, da, jer ti živiš sa svim protivnikom, ono, gledaš ga svaki dan, ono, bukvalno svaki tik, ono, kad kreje neki udarac, tačno da li spušta ovako ruku, da li podiže, da li pre upucanja, šta radi, kako se kreće, da li prekrša, ono, sve u detalje, ti bukvalno znaš sve i onda ti promene. E, to je psihološki, ono, teško ostati ono, ozbiljan, dosledan, ono, Bogu hvala, ono, pa mogu da se iskontrolišem, ranije nisam mogao, naravno, kad sam bio klinac i to, ali sad ono, ovlađujem svojim emocijama i da uspijem da ono, zadržim ozbiljnost i mogu da promenim taktiku, ranije to nisam mogao prvih, ne znam, 5-6 ono, amaterskih meča i profesor nisam mogao, posle kako se zove kad sam već ono, prekalio se, sad mogu u pola borbe mogu da promenim taktiku i to sve. Da, da se baciš neki drugi, da kažemo, da, način borbe. Sada ako ti ne odgovara tipa da ideš na revanje, ti ideš na dole u stand-up i to. Znači... Desilo se prvi put, samopouzdanje se gradi. Da. Znaš, moraš, naprijed ako radimo sad, ne znam, sparing, tako i ono, sa učenicima isto. Uvijek im dajem nekakve zadatke. Jer ako radiš non stop jedno te isto, postaneš jednodimenzionalan borac. Ono, znaš, da, da. Radiš jedno samo i pre ili kasnije te provale. Ono, i onda svi nađu rješenje za tebe. A ovako kad ti non stop daješ sebi zadatak, ne znam, recimo baciš 5 low kickova za rundu ili lupam, da srušiš 5 puta za u toku runde i daješ non stop sebi tako neke zadatke, onda ti možeš i u borbi. I desilo mi se kad sam radio semi-pro, je to bila poluprofesionalna borba sa nekim Ramzanom na GMC-u, to sam računao u Škor, da. Skor, u Gelsenkirchen u Nemačkoj. Kad sam radio sa njim, desilo se da je momak karatista, da radi veliku distancu kao ja, Arlvač. I onda nijedno ni drugo mi nije odgovaralo, bukvalno u pola runde sam promenio da radim, da skratim distancu, da radim boks. I ono, tad sam prvi put video da mogu da iskontrolišem situaciju, da mogu da, ono, znaš, da ne divljam, nego da mogu da promenim u pola. I onda od tad mi je narastao samopouzdanje, od tad mogu, ono,
bukvalno znam ako krene nešto nizbrdo da mogu da promenim ono... U sred meča, da, što bi... Da, u sred meča, ranije nisam ugovorio. A sad, znači, ti imaš zadnje, da kažem, imaš tri vezane pobjede za ovaj... Je ti to dosta da utiče na tvoje samopouzdanje, na tvoje naredne mečeve i protivnike, da čisto deluje, kako to na tebe deluje? Pa dobro, tri zvanično, po mom pet, jer imam neko Khabib, ja sam pobedio na GMC-u, pa onda su me, mogu slobodno kažem, pokrali, na, kad sam, jesi ispratio to? U Nemačkoj ono što je bilo, da. Na GMC-u sa onim Josefom Donkorom. Kad se sudali glava, to ti je taj željak što imaš, to da. Da. Ono, vodio sam borbu, ono, sudarimo se glama u minut 41, druge runde, izvinim. I ono, ja sporim 3 minuta sa posekotinom ono na licu, ono, puni mi ono krv, oči, ja radim. I on zapakuje polugu, neki ručni triangel i stisni sve snage i osjetim, ja se prištekam ono, i osjetim puklem u ruke, znaš. I ako sad stisnem u trećoj rundi gas, ono, da ga pobedim, ja ustajem gore, ali nemam, osjećam da mi krv puni oči, ali ne osjećam koliko je to, znaš. Da. Koliko je, i oni dolaze i ono, prekidaju borbu. Po MMA pravilima, tako kad se desi nešto kao sad, desilo se kad su se borili i Fedor i Minotaura, se sudarili glavama, prekida se borba, no contest, znači poništava se borba, ako je moguće se obavi revanš, obavi se, ali u ovom slučaju ono, njemu su dali doktor stopeč. Mi smo uložili žalbu, ono, pisali tom Denisu iz GMC-a, ono, poslali snimak gde se vide sudarom u glavama, oni to ništa nisu, ono, i onda sam pomirio se s tim. Za mene, ja znam da pobedi tu borbu, ali to je sad ono... Dobro, mislim, to je za onda, da, jasno. Ali da se dotaknemo, znači, malo, kako si ti tvoji početci, kako rani početci što se tiče treninga, kako si još došao na ideju da treniraš MMA? Si ti da mi pre toga trenirao neki sport što se tiče borilački ili si samo direktno se odmah progresirao? Pa trenirao ceo život borilački sportova, no, i ceo život treniramo, trčim, ne znam, raz se zgiba propadanja. Pa prvi sport mi je boks. Mm-hmm. Boks, pa kickboks, pa pa sam opet boksao nešto jedno vreme, pa ne znam, radio sam i Kung Fu Wing Chun, ono jedno vreme. I tako sve spontano, samo što mene nije zanimalo jedno vreme da se ja borim. E onda, normalno, jer ceo život ja gledam tu, gledam Fedora, gledam, normalno, ono, tu mi je uvijek bila fascinacija, znaš. Fasciniran sam bio, i ono... Ja sam stvarno samo želeo jednom da uđem u kavez, oko i da osjetim onu žicu na leđima, znaš, brate. Onda odem, tad sam rodio 77 kila, na prvo MMA takmičenje, to je bio Balkan Open 2017, mislim da je bilo. Koliko sam godina tad? Pa, brate, ono... 17, tako nešto daže, da. Na Balkan Open i sad postoje A klasa u amaterskom, B i C. C je ko nikad nije radio mečeve, B je ako si imao iz drugih borilačkih sportova iskustva, a A je već, ne znam posle koliko amaterskih mečeva. Mm-hmm. Me je naravno stavio u A zato što sam bio reprezentativac u sambu, ruskom borilačkom sportu. Stavio me u A i ono, radi 77 kila i osvojim tad Balkan Open, postavim ono šampion Balkana u 77 kilograma. I posle toga imao sam još jedno amatersko takmičenje, tu sam izgubio i posle toga sam otišao u Moskvu, tamo sam započeo profesionalnu karijeru, ali ono... Ajde da se dotaknemo toga, te Rusije i toga, ja znam da se tebi, na tebe to dosta delovalo, znači da se tiče tvog uspeha i dalje karijere, da te to dosta, onako, kako bih rekao, da ti napravilo uspon u karijeri ta Rusija, ti slažeš stano da se to isto tamo desilo, da si tamo dosta napredovao što se tiče i fizičke snage i ostalih nekih, ono... Što se tiče, kako se zove, tamo gde sam ja trenirao i to sve, trenirao sam prvo u Amerikan Top Teamu, tu mi je bio trener Dimitri Sosnovski, ruski UFC borac, ono, ja do tada nikad nisam pozornirao u UFC borca. Te posebno za mene doživljaju u smislu, ono, dolazim tamo, ono, tražim klub i to sve, i upoznam njega i on me ono, nekako zgotivi i ono, u jednom slučaju čak i rekao, znaš, kaže, u tebi vidim sebe, znaš, jer ja sam tamo išao radio na gradilištu u početku. Radio na gradilištu, ono, dolaze dva treninga svaki dan, znači, bio je ono, ne znam, ponedjeljak, sreda, petak, kickboks, postavim na MMA, utorak, četvrtak, brazilska džiu-džica postavim na aerobanju, znači svaki dan sam trenirao dva put dnevno. I na sve to si radio? Pa radio 10 sati dnevno, provedem ono 5 sati dnevno u prevozu, jer tamo u Moskvi gdje god da kreneš sve ti daleko.
Jer ti sad kreneš i kao ti dođeš i sedneš u metro i putuješ sat i po vremena ispod zemlje. I izađeš telje su u Moskvi. Gdje god da kreneš, sve ti je daleko, znaš, ono, tipa, ne znam, tu na gradilište i onda sa gradilišta, lupam, ima sat i po vremena do gradilišta, onda dođem radi na gradilištu, onda sat vremena imam do treninga i onda opet sat i po do kuće. I ono, probudim svak jutro u 5.50, dođem kući uveče u 11.40. Da. Uveče, ono, i opet ne možeš spavaš i to sve, nije ni važno. Da, tamo kad sam došao, i tad je meni rekao Dima Sosnovski, kao, tad sam prvi put dobio, ono, kako kažem, motivaciju od nekog ko mi je autoritet. Ne može meni da bude isto kad mi, ono, dođe neko ko nikad nije se borio, razumeš, i dođe i kaže, ti ćeš biti, ne znam, znaš, svjetski šampion. Nije isto to, i kad dođe on koji kaže, koji je ono, bio neporažen, 11-0, ono, bio borac UFC-a, dođe i kaže, ono, u tebi vidim sebe, ono, kao, pre 10 godina bio sam isto što i ti, ono, luda glava, kao, nisam mogao, ono, da, kako se zovem, nisam znao gdje ću, šta ću, evo sad je sve dobro, znaš, ono, živim lepo, imamo. Da, vidiš kako je to sad, ja bi ga uticalo na tvoj taj neki razvoj, što se tiče toga, ti si radio, znači ti si posvećen bio dovoljno tom sportu da si sad izdržao da ovdje imaš svoj klub, da ovdje imaš svoje profesionalne borbe, to znači da si ti mnogo psihički to, znaš, napredovao. Tamo sam se prekalio, da, tamo sam dve ili dve i po godine, ne znam tačno koliko sam bio, non stop, ono, svaki dan trenirao, ono, e sad bio sam i pretreniran, u smislu, svaki dan dva treninga, kod njih ti je, ono, jedan trening sat i po vremena, i poslednjih pola sata je ti uvijek sparing. Da. I sad meni dođe sreda uveče, ja dođem, ako i računam, sreda uveče završio s trening, i ja, ono, šest sparing te nedelje. Ono, bio sam pretreniran, non stop, ispovređivan, normalna stvar, spao 5 sati dnevno, ono, nisam mogao da, znaš... Imaš tamo neku anegdotu da ne smiješ tamo, da se nešto kakve zanimljivosti. Šta se dešava tamo, kako, kad si došao, što je prvi put, kako ti taj dolazak na trening sam, kad si prvi put, znaš, došao, si dobio neke batine, pošto znam da je to u MMA svijetu, tako ono, normalno tamo, kad dođeš prvi put. Prva stvar, kad sam ono, otišao prvi put tamo, ono, i kad sam vidio na kojem je to nivou, ono, no, ali gledaj. Ja dođem tamo i sad, pošto sam mislio sam najjači na svijetu, logično, razumiješ, ja sam ovdje bio balkanski šampion, razumiješ, najjači u selu. Dođem tamo, razumiješ, dođeš na sparingu, ono, brate, bude 15 profesionalnih boraca, razumiješ, koji se bore, ono, koji sad bore UFC-u na vrhu, razumiješ. Da, da. Ono, nebitno. Bogdan Carević, Aleksandar Glatkov, Dima, pa ne znam, sad Sosnovski, što sam ga spomenuo. I tako dalje, sad da ne dužim, bilo još mnogo momaka koji su sad isto na vrhunskom nivou. I on dođem i prebio me, ono, brate, dođe Baha, taj neki prebio, on ima 60 kila. E, tad je bilo ono, da tako kažem, ili ćeš, čutiš, sediš, znaš da ne znaš ništa. Znači, čutiš, sediš, ono, ne znam ništa, treniram, učim i to sve. I ćeš da se vratiš, ovaj klas došao. I to je to. Ja sam izabrao to da čutim. Treniram svaki dan dva put dnevno i posle 5-6 mjeseci već mi nisam i prestigao. Mislim na mojoj kategoriji, na ulici teškaši me sporedi, ovi su teškaši. Dostigao se neki njihov nivo, čak si ih prevazišao? Pa da, na neki način, oni ono, te treniraju, te ne treniraju, ja treniraju dva put dnevno, to mi bio život, samo o tome razmišljao, isto na mozak. Ali nije to zdravo, ali u smislu neki period, da. E, kad sam već došao tu, da je ono, ovaj, kak se zove, pričam, odradio sam prvu profesionalnu borbu, kako se zove, pobedio, onda posle drugu i treću sam izgubio. I onda sam prešao, to jest tad je došao Johnny Walker da radi kamp, on je svjetska zvezda, on je tad bio neporažen, mislim da ima 3-0 ili 4-0 u UFC-u, bio baš ono hype oko njega. On je tipa imao ta 3-4 meča u UFC-u, sve po 30 sekundi, ono, na kautu neki ludački, ono, letećim kolenom, backfistom, ono, baš je bio zvezda. I onda se sve nekako okupilo oko njega, u tom klubu, sve, znaš, nisam osjetio da mogu ja da napredujem tu, jer oni blokiraju pola treninga, da oni raspravljaju o nekoj tehnici, ono, pričam kako jeste, ono. I meni se to nije svidjelo jer ja gledam sebe, ono, prvenstveno, ja hoću napredujem ja. Normalno, da. Mene ne zanima, Dimu Sosnovskog sam stvarno voleo, njega je, ono, baš, ali, ono, ako će meni da bude u tom klubu,
oni da se tam bakće oko njega, meni taj Vulker ne zanima u životu. Mislim, normalno. Okej, okay, jeste on meni zvezda, jeste on meni drago što on trenira tu s nama i to sve, ali ne mogu ja da naprednem tu više. I onda sam otišao u drugi klub, Evolve Gym, koji ima možda 1000 članova. I svi najbolji borci u Moskvi koji imaju 70, 77, 84 kg su trenirali tu. I već joj nisam ni znao, ono, bilo ono 6-7 sigurno boraca u UFC-u, u Bellatoru, u PFL-u, ono, u, ne znam, u najjačim ruskim organizacijama i nisam ni znao, ono, tipa, ono, upoznam momka, ono, sparingujem, ono, ja sve nešto lagano s njim radio, ono, poslije postavi da je, ono, ubica neka, razumeš, ono, nisam, ono, ni znao, jer to lako sam poznao, ali, i onda sam došao da sam opet ispod njih. Ono, normalno, posle nekih godinu dana, već sam bio i s njima, ono, mogao sam parirati. Nikad ne možeš ti da odskočiš, ono, od nekog, ali možeš da pariraš, ono, do nekog. Ali tu je, ne znam, trenirao Sergej Hondaška koji se borio, ono, u UFC-u, trenirao Jaroslava Mosov koji je posle postao šampion Bellatora, kojim, ne znam, tad imao 24-0, ili tako nešto, ne mogu setim, ovaj, bio je najbolji, imao je najbolji skor na svijetu van UFC-a, ono. I ne znam, bilo je dosta tako, Oleg Borisov koji je postao ACA i postao šampion, to je Kadirova lična organizacija, najjača ruska, pa onda ne znam, i brdo takvih ljudi, ono. I mnogi su posle potpisali za UFC i tako dalje, ono. I Bogdan Guskov, Carević, oni potpisali isto za UFC, drugar moj, ono, dosta njih je potpisalo za najjače te svjetske organizacije. Da. Znači ti se posle toga vraćaš ovdje u Srbiju i započinješ karijeru, nastavljaš dalje ovdje u tom timu u Beogradu u kojem se boriš i danas ili? Ne, to je malo spontano. Kad sam se vratio ovdje, ono, posle 2,5 godine, jer ono, nisam mogao više izdržiti taj tempo života, jer prvo sam trenirao u American Top Teamu i radio pored na gradilištu. Posle sam prestao raditi na gradilištu, radio sam tu kao trener, što mi možda bilo dobro, u jednu ruku, u drugu nije, jer po ceo dan kogod ti dolazi, pričaj samo o MMA. I ti nemaš drugu temu, ono, 10 sati dnevno provedem tamo ili više, ne znam koliko sad. Ovaj, i sve ti se svodi na MMA. I, na bukvalno ispiranje mozga, da. I ti kad izađeš u normalno društvo, ako se ne priča o MMA, ja nemam drugu temu. To je, znaš, 6 mjeseci yes. Samo o tome. I kogod ti dođe, oni imaju svoje lične živote, ne znam, dođe ti na individualni trening, on ti priča o MMA. I ovo ide priča o MMA, ova tehnika, ovo. Vas si bio u tome, fokusiran si bio na jeste, mas. Jeste, ali ono, zašto vodim sad o ovim učenicima sve im non stop, kako ja kažem, deci. Ovaj, o deci, kako vodim računa da im se ne zgadi sport. To je mnogo važno. Jer postoji pripremni period, kad si non stop u crvenom i tako dalje, i postoji sad, na primjer, do sljedećih priprema mojih, kad treneš rasterećeno, kad uživaš u sportu, e onda možeš da vodiš sport. To je Maca Rakić ono, naučio iskreno. Jer ako si ti non stop u crvenom, ne možeš da izdržiš. Da, dolazi do sazećenja na tom. Dolazi muka, tipa meni svaka priprema, 7 nedelja, kad se sparingo svaki dan, trener 2 puta dnevno, ono, stvarim intenzitetom, znači meni traje trening lupom pola sata. A ja dođem, ležim, ne znam gdje sam, i svaki dan ti je tako, i dođeš umoran, ono, a moraš nešto. I ono, nije ogaditi se, nego, ako, gledaj ovako, prosta je stvar. Ako ti kad treniraš, ne zapitaš se, pogotovo pričam o pripremama, a ti ne zapitaš šta mi ovo treba u životu. I ono, znaš, kad stojiš, šta mi ovo treba u životu, ono, brate, umoran si, ne trenira ti se, uteraš se u crveno, brate, nije ti dobro, ono, jer ti moraš da simuliraš ono što ćeš proživjeti u borbi. Ako ti ne zapitaš se, ako si ti ne zapitaš makar svaki drugi trening šta mi ovo treba u životu i zbog čega ja ovo radim, ti, brate, ne treniraš ozbiljno. Da. Razumeš, i to ti ćeš probijen. Što kažeš, ako te ne boli glava i da razmišljaš o tome, nije to to. Pa ne, u smislu da te boli ne. Pa da razmišljaš o tome, da si u budnici, znaš, ako ti kaže ko treninga, ti kaže ako te ne boli glava, znaš, znači nisi dovoljno dobro razmišljaj, radi i misli o treningu, na taj način mislim. Ne mislim o tome. Pa ne, ja sam da to hoću ti kažem, da, ja sam što ti meni teo da kažem, kada tebi kažem, da, znaš, kako ako treniraš, ako misliš o tome, ako si u tome 100%, znači može te boliti glava nakon tog treninga, znaš, znači da si fokusiran, da si bio pre prisutan. Pa gledaj, ne znam, meni dođe, ne znam, radio sam atest za, ne znam, borbu, ono, ne znam s kim sam treba se borim, nije ni važno. I došla su moje dva drugara, ono, koji su imaju po 90 i 100 kila i radimo
oni se menjaju na minut i po, ja radim rundu 6 minuta, znači njih već se menjaju po minut i po, ja radim 6 minuta rundu, minut pauze, 3 runde po 6 minuta i gledam da bude što ja čitam. I ono, saterao sam crveno, ono, ležim posle toga, ono, razmišljam šta mi ovo treba u životu, razumiješ, prespomal sam i to sve. Ali ono, razmišljam šta ti ovo treba u životu jer ti nije dobro, razumiješ, nije ti dobro, ono, jer ja simuliram to što će proživjeti u borbi. I onda ja kad dođem u borbu i kad se sateram u crveno, mi nije to, nije sve jedno, nego već sam, ja sam ceo kamp u tome. Znaš. Da, jasno. E, to je neka ozbiljnost koja mora zadrži i to je ono što razdvaja dobro od najboljih, brate. Razumeš, u glavi kad tebi ne ide dobro, znaš, kad kreješ u borbi, kad udariš tvrdo, razumeš. Jedna je stvar kad ti dođeš u borbu, ide ti sve okej, okay, znaš, to je okej. Okay. A kad ti dođeš i ja uvek razmišljam o najgorem scenariju. Ja čovjek razmišlja da će to biti 3 runde po 5 minuta, će to biti ono krvoproliće neko. I sve mi je bolje od toga. Uvek kad pobedim, ja ono, ni ne radujem se više, ni, mislim, ako si gledao moje meče vidio se. Niti se radujem, niti nešto divljam, jer ja sam očekivao da će ići 3 runde po 5 minuta. Jer sve od toga mi je lakše. Razumem kako da, jasno mi to može. Meni je došlo ono, kad sam radio sa Robsonom Cavalcanteom, ja tad imao 1-3 skor, a on imao 24-15 ili 25-14 skor. No, mnogo borbi. Da, on je totalni favorit. Razumiješ, totalni. Na papiru da će ja njega završim je 6% ili 4% ono. Na onim... Kvotama, da kažem. Kvotama, da, ono, 4%, tako, znači kvota jaču 20, razumiješ. Da. Ja dođem, prođem kroz njega za 3 minuta, ono, ja ne mogu se obradujem, ja sam očekivao da ću ići, ne znam, 3 runde po 5 minuta i tako dalje, znaš. Ne znam ti što sam predaleko. Da, ono se zadnje. Ne znam što sam htio kažem. Ali uglavnom, ako ne trebaš toliko ozbiljno da ti ono muka, da ti ne zapitaš ono u pripremama šta mi otra u životu, razumeš, ovi idu, ono, provode se, zezaju se, ne znam, ja skidam kile, ono, dođem, ovi jedu picu ispred mene ili ne znam šta već, ti si gladan, ono, i to sve. Ako ti ne zapitaš šta mi otra u životu što ne idem, ono, kao oni, ne trebaš ozbiljno, brate. Jasno. Jer ako tebi, ako ti u zoni komfora, a tebi lepo što ti treniraš, to je okej, van priprema, a ti ako si u priprema, ti možeš, brate, se ugraš u borbu, razumiješ, da to bude, da budeš izošten za to. Dobro, ništa, da kažem sad, kako si ti došao do ovog trenera tvog Jove, kako si, to sam ti pitao na startu, kako si došao, ti znači što si bio ovde i šta si, kako si došao, to je rečeno spontano ti je bilo nešto. E, pa, preko Duška, zato što, Ti si, čekaj, zvini, znači, radi se Duško Todoroviću, ti si Duška upoznao ranije, što tiče ste upoznali kad si ti došao iz Rusije, kako je... Ne, Duško i ja smo se upoznali kad je on pobedio, pošto je također bio outsider, kad je pobedio Michel Pereiru. Uh-huh. Michel Pereira je treba pobediti Duške da potpiše za UFC. I onda je došao Duško i ugasio ga, razvoš, jer to je bilo ono šok. I tad je bilo moje drugo to amatersko takmičenje, sam tad bio amater. Uh-huh. U Vrbasu, tu sam izgubio. I on je tu, posle te borbe sutrana došao tu i mi smo se tu prvi put upoznali. E, posle toga on bio na Dynamite Contenderu, potpisao za UFC, ja sam bio u Rusiji, onda slučajno sretim na aerodromu i posle spontano bila neka priča sad da ne ulazim u detalje sad. Da, znači ti preko njega dolaziš do ovog tvog trenera? Ne, ja sam mislio da meni ne treba pomoć, jer ja ono sam sebi sastavljam programe treninga, radim po tome kako sam radio u Rusiji i tako dalje, znaš. E sad, dolazim do toga, ja ne mogu da nađem borbe, kad sam došao ovdje u Srbiji, dolazim do toga da ne mogu da nađem borbe ovdje u Srbiji. I preko jednog drugara, koji je također profesionalni borac, Aleksa Stefanović, on je tamo u Dizelmorfu, živio tamo u okolina, dolazim do toga, kažem meni, znam da si dobar, čuo sam ovo, ono, ajde dođi kod mene na 2 nedelje, kako se zove, da te upoznaju neki njegov trener Kemal, Martin Zavada je tamo bio neki profesionalni borac, isto prekajan mnogo, ono, borio se sa Jan Blahovićem, sa svima živima, i taj moj drugač borio sa Mamedom Kalidovim, u KSV-u, taj Aleksa. Mi znači ćemo zajedno raditi sad armadu, to je spontano bilo. Mislim da ćemo raditi sad zajedno armadu 18. maja, ako u Novom Sadu, ako bude bilo. I dolazim tamo, kod njega, normalno on me upoznao i kao možeš da radiš, ima GMC, ali kao traže da radiš semi pro, kao poluprofesionalno. I onda dobijam prvo borbu s tim nekim Čečenom, pa dobijam neku borbu sa nekim Kabibijem,
ovaj, i posle toga sam radio sa tim Josefom Donkorom, kad su sudarili glavama, dobro, kad su me realno pokrali. I ono, kad sam se vratio u, kako se zove, posle toga, kad su me pokrali, bio sam besan i to sve, i meni Duško kaže, ovaj, borio si se ekstra i to sve, ali treba neko te vodi, treba ti neko pomoć. I ja dolazim kod Jove Milićevića i ovaj, kažem mu, i on pogleda kako radi, kao dobro radiš, ono šteta za skore, ja imam ono jednu, na, glupo je reći, ali nema tu opravdanja, to je jednostavno takav sport, ali da, nemaš nesretnih okolnosti, ja imam skor jednu pobedu, tri poraza. Da, nemaš pravo na grešku, da kažem, u tom sportu, ako tako već, znaš, jebi ga, izgubiš, izgubiš, od se vodi u skoru. Da, da, jednu pobedu, tri poraza. Tako je, dobro. I dolazim kod Jove Milićevića, on kaže meni, kod nas obično borci ne vrede svog skora, ali ti si mnogo bolje od 1-3. Da, što si sad i pokazao, znači ništa te prekidam, nemoj što vam u tome. Aha, ispostav se, pa, da, ko, da. Otac je ova uvek u pravu. Ovaj, dolazi do toga ono da, ja kažem, ovaj, reko treneru, jedna stvar, meni svi tapšu po ramenu, meni svi govore, dobar si, ekstra si, jak si, bla, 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 meni to ne treba, meni treba kritika. No. I on kaže, meni tad, ovaj, kod meni ćeš toga imati previše, kaže, zbog, mislim, tu, kod meni ćeš toga sigurno imati, a kod, zbog toga odlaze ljudi od mene. No. I ja sam rekao, znači uvek, znači kad god ima neka zamerka, nešto da mi se to kaže, i ono, i tako smo krenuli sa radnjom. I onda sam vidio tog Brazilca, i kao totalni outsider kad sam pobedio, možda si gledao taj intervju, ono, kao totalni outsider, on pobedio. Da, da. Pobedio Brazilca, pa sam pobedio posle toga, ovo kad mi je otkazao na Armadi 6 Dragišića, pa sam sad pobedio pre koliko dve nedelje. Da, ima dve nedelje, sigurno. Ovaj, ovo Kirgistanca, Bektur Ali Ulu, nešto. Jer sad imaš, koji ti plan za naredne te mečeve i to, ali imaš, znači, to sad si rekao Armada 6, 7, kako ide već u to 18. Pa nešto da se boriš? Armada 8. Armada 8, da, ja znam. Ovaj, pa ne planiram, nego tražim protivnika, sad, sad zavisi. Znači sigurno si na Armadi, samo ti nađu protivnika? Znači, ne. Kako? To kako i ova, ono, pošto ne mogu ja da se zamnoćujem mnogo s tim, jer meni, ja sam rekao i ovi, ono, šta vi mislite da treba, nek tako bude, jer da, da, da. To ono što je Duško meni rekao, i kad misliš da i ova nije u pravu, i ova se uvek na kraju ispostavi da je u pravu, jer ono, i onda treba mi nekome vodi. I onda bolje on, kad meni dođe i kaže možeš da pobediš. Ja verujem da je to tako. Jer mnogo puta ono, verovatno sam bio sam u Kirkiza, ne bi mi prihvatio. Jer mi ne odgovara stilske rovač. A ja rekao prihvatio. A on je vidio da ti njega možeš da dobiješ, verovatno, pošto ti je sam i ti trener, da? Da, da, mislim, on mnogo vidi. On ima čovjek drugačiju percepciju od nas. Jer ja gledam borbe isto, ali on ima drugačiju percepciju i nekako čudno gleda, ali uvek na kraju, pošto meni od kad sam prešao kod Jove, za te dve godine, skoro dve godine, ovaj, meni se totalno promenio stil borenja. Totalno se izmenio, ne znam, kretnju, samo što to ne može da se vidi, jer postoje tri borbe, ja sam došao prebrzo i niko ne može da zna šta radim. Tako, što je bolje. Što je bolje. Dođeš, prebiješ ih za minut i okreneš se, odeš, niko ne zna šta radiš, šta zoveš, kad te traže. Vidio da si istuko na kraju, da. Pobediš, brate, dođeš, razumeš da hvatiš paljbu, žurio sam. Tako da, niko ne zna ni sad ni šta radim, tako bi bolje. Tako. Da, pa dobro. Nadamo se, znači, sad će to pomenuti, nadamo se da to meču, ako će biti tog meča, nadam se meču i da to je pobedi sledeće, naravno tvoje. Ovaj, da se dotaknemo sad nekih drugih tema, šta se dešava to, što tiče tvojeg kluba, tvojeg odnosa sa decom i klincima, tim koje ti treniraš, pošto ja vidim da si jako momak koji je dosadan veoma svojim nekim stavovima i da imaš neke te stavove i da deluješ stvarno normalno i kako tebi to sad utiče na tebe sve to, kako ti njih odvojiš od ulice, kako ih ti, znaš, vjerojatno ima tu svega, znaš, to su ti bobe, ali klinci se lože na to danas dođu treneri pa da se tuku na ulici, jel ti to njih osporavaš, kako ti radiš sa njima u osnovu cijelog toga? E, pa to je sad, ono, to je dobro pitanje, jer, ono, dođu ti mladi momci koji, mislim, ja sam vjerojatno počeo trenirati iz pogrešnih razloga, da mi većina. Neko dođe, ono, maltretiraj ga u školu, drugi dođe jer voli, treći dođe, hoće smršati, četvrti dođe, ti moraš, ono, s njima da polako, da vidiš gde su, šta su, razumiješ, ne možeš,
da ih sad teraš lupom u crveno ili da pustiš nekog da ga prebije, jer da mu suzbiješ i strah ako ima od toga, onda mu suzbiješ strah, nego polako, postepeno ih uvodim u sve to. E sad, što se tiče ulici i to sve. Ono, teško je, njima sad, oni su mladi. Drugo ja, ono, vjerojatno i ti, znaš, stari si, pa vidiš i jednu stranu i drugu. A kako ti njemu da objasniš, on sutra dođe iz radničke porodice, da je otac mu radi i keva, ono, ceo život po firmama, ono. I uvijek sam stavio kraj s krajem. Bukvalno, da. I dođeš, brate, vidiš neku koja je, ne znam, u kombinacijama nekim, ono, razumeš, ima pun keša i to sve. I sad ti njemu objasni da on treba da bude pošten momak da ide da radi, a ne da kriminališe, razumiješ. Tako, jesu, e. Mora da... E, i onda, najvažnija stvar, ja njima non stop to pričam, jer, ono, nažalost, ono, živimo u Srbiji, nema tu šta da se laže, ono, većina nas je vidi jednu i drugu stranu, sam neko proživi to ili ne proživi. Tako je, tako je, da, bravo, lepo si rekao. Nažalost, ono, proživio sam, pa znam da to nije vredno toga. I znam momke koji su bili, ono, ne znam, u opasnim kombinacijama, koji sad idu radi normalan posao, ili nešto, i nikad se ne bi vratili tamo gdje su bili. Bez obzira, ne znam, što su tad imali, ne znam, 50-60.000 evra, ono... Ne bitno su pare, kažem, ja sam neki taj tehnologan da je neku školu i to prošao, i nikad se neke stvari ne bi vratio, i zato prvim svim klinicima, svim momcima koji ovo budu gledali, i ako imaju neku želju za tim, da to izbjegnu, jer ništa to dobro ne može da donese. Bolje da se posvetite sportu i raditi pošteno, nego sve te pare koje imaš, zato što... nije se u parama. A kakve pare? Da, to ne bi to nije vredno ono, svega što to donosi, ono, radiš pošteno pa ti đavo polu uzme. Tako, kamoli, brate, ono, to. I ono, no sad, šta im, prvo šta im pričam, brate, okružiš se normalnim ljudima, brate, ideš na normalna mesta. Tako je. Znaš, jer nemaš ti, ako ti, i ako su ljudi nenormalni, dođeš, evo sad, sred bela dana, sedimo ovdje, pijemo kafu, minimalno, vjerojatno će se dogoditi nešto. A ti ako izađeš, ne znam, u diskoteku, ono, pijano, gdje su ono, pijani, nezadoljni životom. Drogirani, polupani, da. Da, i ti izađeš tamo, brate, ja ne izlazim to. Ti ne piješ ovdje alkohol, to si mi rekao, da. Ne, znači, ono, znači, ako imaš želje da se opustiš, brate, popiješ ili ne znam ja šta, svako ima, brate, mislim, normal, da. Ono, dođi svega preko glave, pa hoćeš malo da se opustiš, brate, kuća varijanta, 3-4 drugara, ono, ne znam, to, gdje ne može ništa se dogodi. Ako ti izađeš, brate, u diskoteku i popiješ, prva stvar, nisi trezven. Tako je, ne možeš trezveno da razmišljaš, brate, ono, ako dugo treniraš, ti nisi ko normalni ljudi. To je realno tako. Pogotovo takav sport, kao što je to. Ok, koliko se prosječan čovjek, ono, prosječan normalan čovjek, koliko se puta potuče, brate, u toku života? Pa te se potuče 2-3 puta, da kažeš normalan čovjek, da. A ti dolaziš do toga jesi ti svaki dan tučeš, brate. Znači ono, svaki dan radiš sparing, brate, svaki dan tebi je to poznato. I ti, brate, ne možeš da budeš isto kao normalan čovjek. Tako je. Normal može uvijek, ne postoji, pazi, ne postoji sad da ćeš ti ako si mnogo jači i tako dalje, jer ono, postoje ljudi koji su mnogo namazani, ono, i postoji sad stvar, najsmrtonosnije oružje jednog ratnika je njegov um, brate. Ako si ti spreman na sve, brate, a na to ako si spreman, ono, u smislu da treniraš, da si spreman na sve, a još si spreman, ono, i fizički treniraš to, brate, to ti je najgore, najubitačnija kombinacija. Još ako ne biraš sredstva, to ne možete niko uhvatiti živ. No. Da. Ali isto tako, razumeš ko trenira, ko je normalan, ne može s nekim ko je ono, mislim, ako se pravno potuku, ne može ovaj normalno što je, što je ne znam uličar da se potuče s njim. A brate, ako je namazan, neće birati Sredstvo da ga pobedi. Sve ga pobedi, a zašto bi birao ono? Tako je, pa bukvalno. Tako sad da jače njega, bukvalno sad ja. Da dođe do nekog čukao, sad lupam sa nekim koji je pretrenira MMA, ja nemam šanse, ja ću recimo čak udarit ću ga smo čakao, razumiješ, realno, ali uopšte ne, ali gledaš da ne dođe do takvih sukoba, i to je glavno i bitno. E, ali vidiš sad ovo, gledaj sad ovo. Dobro. Zato ja mislim da borilački sport mnogo više spasi života nek što, mislim, neko što bi, jer ti je lupan, kad ti znaš, brate, da si ti ono, utreniran, da možda pariraš svakom, ti nemaš potrebe, razumiješ, da ti se nećeš sad terati nikad u ćošak. Da. Jer ti ovako, kada osjetiš da si slabiji, šta ja sad, brate, ono, osjećam da sam slabiji, brate, njih par tu, brate, ne biraš sve sve, ono. Tako je. Nažalost. Tako je, ali vidiš, da se to sve izbegne, brate,
sad skoro pričao s jednim čovjekom baš vezan za to, da se to izbjegne. Znate, normalno mesto, normalni ljudi. Da, da, to što je pravo. I je tako neke stvari kad čujem ono koje se dešavaju, ko da živim u drugom svetu, majke mi ono. Da što se ja stvarno družim s normalcima, isto pričam ovaj, deci ovoj moje, znaš, družiš se sa normalnim ljudima, ideš na normalna mesta, nećeš imati ono, možeš da imaš normalno, uvek može se desiti. Uvijek budala, uvijek se najedje budala, da kažem može. Da može napraviti, tako je, da. Može uvijek da znači, ali to je malo verovatno. Tako, ako si ti normalan i gledaš da ti izbjegneš taj problem, da ga nemaš, da, da se ali... skloniš, uvijek je pojedinac da se skloniš nego da praviš, razumiješ nešto. Pa ne, pričaš ono sa pričom. Tako je, tako je, rešiš pričom, da. Ako možeš, tako je. Ako možeš, ako je konflikt neizbežan, udariš prvi. Ja njih učim non stop o tome, u smislu, normalno mesto, normalni ljudi, izbjegaš konflikt, u smislu ne da izbjegaš, nego jednostavno nisi tu, brati, ne može se desiti. Ali ako dođe do toga, nećeš dopustiti niko da te ponizi. Nećeš dopustiti sad da, ne znam, ovaj, da neko ono, maltretira tvoju sestru, brate, porodica ti maltretira, ti to ne to, ne priča o tome. Da, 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 to je nešto drugo, sasvim normalno. Znači, ne možeš ti da dopustiš da, da ti neko ono, kalja obraz u smislu... Da, piša po tebi, ba, kako kažemo, na taj način. Pa da, brate. Pa bukvaš. Ali ne zalaže za nasilje samo. Ne no, da dopustiš jer... Pogotovo te hijene, kada sve te slabost, brate, to nema, ono, nema kraja, brate. A da kažemo, tvoj neki rad sa njima tu, ali imaš nekog koga bi izvojio, mislim, daj, nećemo nikog da izdvajamo, sve ti klinaca i to, ali tvoj rad, kako tebi neće taj napredak njih, tih momaka koji su tu, i ako ti želiš nekog da izvojiš, da tiče tu nekog, ne znam, to je već sad to na tebi, to kao ti, kao trener, ti znaš, da. Pa ne, ono, ne bi da imenujem, ali, problem je kod nas je većina talentovi. Dobro. Kod nas, u Srbiji pričamo, pogotovo kod nas ovde. Većina su talentovni, imaš koji su, no, ali većina je talentovni momci. E, problem je u tome što neće rade. Ono, u smislu, ono, sad sam imao momka koji se borio pre, jer ja subotu kad sam pobedio u borbu, ono, u Somboru, ono, ja sam autom pun gas za Šabac, nisam mogao zaspim od pre workouta do 4 ujutru, spao 2 sata i pokupio njih za Požarevac, ovaj, vodio na kvalifikacije, su bile neke za Evropsku. I bio je momak koji je mogao da pobedi, ali nije mogao kondicijski da izdrži, ovaj, trenera kod mene. Nije mogao kondicijski da izdrži, jer nije bio redovan na treninzima. E, kroz problem je disciplina, jer ti moraš da budeš posvećen tome, da dolaziš da treniraš, još ih ja teram, ja njih teram da treniraju. Ja njima 1000 puta sam rekao ono šta bih ja dao da je neko mene tera da trenira. Ja moram sam sebe da se teram u crveno. Ti si, sam sebe, pa ti si, pa je dobro što smo ovom priču ispričali o Zarušiju. Znači, gde si ti bio, šta si ti radio, da oni sad imaju sve ovo, a gde si ti otišao, treneš i koliko si ti sebe. Zapravo, i zato si ti su sad desi, zato oni to treba da vide od tebe, ti si im pravi dobar primjer za to sad. I ovom pričom kojom si ispričao, za neke buduće koje, klince koji tu budu dolazili kod tebe. Da. Ne, pa najvažnija je disciplina, jer ono ako dolazi, možeš dolaziti da treniraš. Jer sad, na primjer, ako ti dolaziš redovno treniraš, sad pričamo kao primjer navodim. Da, da, ne, da, ajmo ok. Tupam, ti svaki dan dolaziš da treniraš, ne znam, redovno spavaš, redovno znaš, a ja dođem te jedan dan se napijem na trening, na ono dođem u kamer na trening, da. Te jedan dan jedem pre trening, te jedan dan ne znam, dođem ono radim da lovim kukurac. E, i uradim jedan sedmično trening da vam mogu da dam maksimum, a ti svaki dan to daš daješ. Koliko god da sam ja talentovaniji od tebe, prestići ću te. To je znači na 6 mjeseci, na godinu dana prestići ću te. Znači, zato što, te, izvini, ti bi me... Prestigao, da. Svojim radom, to hoće kaži. Da, jasno, jasno što hoće da kaži. Tako je, da gledamo u svim sportovima tako. Da, e, problem je kada sam kod nas ta disciplina. E sad, ja njima daj mi primjer. Jer ja mogu na, kao ono, 90% kod nas trenera, tih trenera, ono, ne osporavam nikom, ne ukažem, ovaj, kao kod nas, ovaj, 90% ono, trenera kod nas u Srbiji, ono, zajmemo priču, nisu nikad radi borbu u životu. Ono. Ja idem i dalje, jeste to meni dodatni presigurno, ali ja mogu da budem, ne znam, kuvar, automehaničar ili ne znam šta, sa 40 godina ili s 50. A ja MMA borac ne mogu biti sa 40-50 godina. Ja sad dok sam mlad, imam 27 godina, hoću da izguram tu karijeru maksimum koliko mogu. I sutra kad dođem, ok, ne bi to. Doguram do negdje ili ne doguram. Znam, dao sam maksimum i sutra ne mogu, neću ni za što da se žalim. Znači, došao sam, dao sam maksimum, to je bio moj maksimum, nisam mogao da, više. Da, svaka čast. I ja daj mi njima primjer. I sad, ovaj, samim tim, ja njima nešto kad pričam, ja sam njima i autoritet. Jer ja njima pokazujem svojim primjerom. Evo ja vam pokazujem ovu tehniku,
ja sutra rođem u borbi, ja izvedem to. Tako, ili nebitno, znaš, ja pobeđujem, no, oni gledaju mene. E sad, jeste li to meni dodati presing, jer ja lupom kad se borim, ja imam njih, sad u Somboru došla je njih, ja mislim, koji trenira kod mene, 20. Znaš, svi ostali došli bi još više da nisu imali sutra takmičenje, oni su gledali preko TV-a. Gledaj me porodice, gledaj me svi živi i to ti je dodatni ono, pritisak. A ti utiču to kao motivacija na tebe, deluješ mi kao da te to radi, kao da imaš to... A ja više to ne osjećam. Ne osjećaš to? Ne osjećam, znači zato što ugasim, ono, ja ugasim emocije. To je, nisam prije mogao, jer to je zamlaćivanje glupostima. Jer, da li oni svi navijali za mene ili protiv mene, to me ne može pomogne. Da. Znači, ja moram da ugasim publiku, ugasim se, za mene niko ne postoji kad krenem. Ono, za... Samo si fokusiran na tog protivnika svog? Ne, samo sam fokusiran na to što ću ja da radim. A ne, znači to što ćeš ti da radiš? Da, zato što, samo znači, jer ti jedino to možda, to je ono Đoković kada je gubio od Federera, ovaj ima meč loptu, je gubi ne znam 3-1, ne znam kako funkcionište u tenisu. I svi navijaju za Federera, razumeš sve, i određe preokreni pobedi. Mi zato što je znao šta hoće? Ne, nego on je tad rekao jednu stvar. On vodio, ima meč loptu, vodi 3-1. Dobro. Moje dve meč lopte ili 3, ne znam, nemoj se. Kaže, u tom trenutku svi navijaju za njega. Jedino što ja mogu da uradim je da udahnem duboko da serviram lopticu najbolje što mogu. E to je ono. Znači ja ne mogu da li će svi navijaju za mene, protiv mene, da li mene neko gleda ili ne gleda, razumeš? Ja kad uđem, ja samo mogu da dođem taj posao svoj da radim najbolje moguće. Znači ja kad uđem, samo ono što sam ja, znači pričamo o tehnikama, o tome sve, da ja budem najbolja moguća verzija sebe, jedino to. Što se tiče toga, tog kluba, tog, to smo završili, a ovaj, znači tvoj odnos sa Duškom, da znam da si ti, da si dobro poznaješ njega, ste dobri drugari. Jesu. Čujem prvo njega, da sam dotaknem, donijem do Duška, utiče na tebe, da ti treniraš sa njim, da ti pomaže on, što tiče tvog nekog pripreme, neke tvog, mislim te treninga i svega toga. Da, pa sa Duškom, pomažem ja njemu i od mene. Da. Ja idem jednom sedmiću, idemo u sekutu na sparing i to sve, sad ono, ima povređen koleno, treba da se bori na UFC-u, ovaj, otkazano je, puklo mu koleno na sparingu. Ovaj, mislim, to su retki slučaj, to je ono što ja te pričam, u MMA sportu svaki dan te nešto boli. Te boli te ono, ne znam, čuknuli se noga, ruka, svaki dan nešto, znaš, nešto pomalo te boli, ali to sve mikrotraume. Mm-hmm. A tipa, da ne ureknem sad, ni ne pričam ništa protiv nekog sporta, ali tipa rukomet, fudbal, tako dalje, te kad pukne ukršteni, pukne rame, pukne ovo, pukne ono, znaš, ali ako se vodi računa, minimalna je verovatnoća ono, da se dogodi tako nešto, ali sad njemu se dogodilo, puklo mu u borbi sa Duncanom, jedni ukršteni ligamenti, i onda je se oporavio i sad je trebao da radi sljedeću UFC borbu, to mu je poslednje po ugovoru, ovaj, na sparingu mu pukne, ovaj, pukne na drugom. U drugom polenu? Da. A rade, što me čudi, zato što je non stop radio terapiji, to li ojačali toliko noge i tako dalje. Tako me čudi baš ono što je sam. Zato što, znaš kako ja sam to operisao, kada kažeš, to kad operišeš jednu, mnogo ti veće opterećenje padne na drugu nogu. I onda je velika veća opterećenje povratiti drugu, to je meni doktor rekao sad, ali ja želim ubrzo oporavak ovom prilikom i da se što pre vrati. Ma vratit će se on, on ima ono, on je čovjek koji je ono, prva stvar, on je mnogo talentovan. Znači, vjerojatno jedan od najtalentovanijih boraca sigurno koja sam upoznao sa ono, on je možda i najtalentovaniji. Pod broj 1. Pod broj 2, to je čovjek koji kad treba da uđe u oktagon i to, on njemu je ravna linija. Znaš, tu ne poznajem još jednog kome je ravna linija. Znaš, svi imamo mi frku kad daš da uđeš, kad ovo, kad da, njemu je ravna linija kad ulazi. Znaš, njemu je veća, on kad uđe, kaže, malo osjeti, ono, znaš, kako kažem, tremu, ali kad ulazi njemu je ravna linija i toliko je pribran i tako dalje, on je ono šampion u glavi, ali on je i najnormalniji momak kog može upoznaš, u smislu, ne znam, ne, ono, nema ono kao ovi, to je ono što je rekao Antonio Plaziva, to je rekao pametno. Cristiano Ronaldo ti nikad neće doći i reći, ja sam Cristiano Ronaldo, znaš ti šta ja radim sa loptom, razumeš? No. A zato ovaj što nije, hoće dođe da se, znaš ti šta sam ja, ja sam, razumeš? Jeste tako. Ja sam ti, Mika iz Tutina, razumeš, znaš ti šta, kakav driblam, razumeš? No. Tako je i ovo. E, i ono, mnogo dobar momak, mnogo prizeman, i ono disciplina pravilno, trenira svaki dan, ono redovno živi, ono porodičan momak, ono, najnormalniji mogući, ono ne znam, i kao čovjek isto. Ne sad ono da ga hvalim ono zbog
zbog ono... Da, ću se poznajem, da, nije. Da, nego stvarno, ono, stvarno momak na mjestu i to sve. Pa ja mislim da si uopšte i ne bi družio s njim da on nije takav, samim tim da te mi to pridava, pa ne, to ja sam tako. Ne, ono, čim mi neko ne odgovara ili čim je neko, ono, ne družim se, jedno, ja biram baš drugare. Da, ja. Baš biram, ono, i društvo i drugare i on mi je, ono, i hiljad puta mi je pomagao, bezuslovno, ono, ne zato što mi je nešto, nego što bezuslovno pomagao mi za mnoge stvari. I sad je ono, dođe, ostaje pored kući, dođe sa mnom da bi bio sad u borbi, ovaj posljedno što je bio. Prošli put nije mogao, ovaj, jedno sin imao temperaturu, ali sad je, kako se zove, ovaj, došao i, znaš, izvoji vreme. Naprije neko drugi da dođe, potpiše, zove psi, znaš, koliko bi ga bilo briga za, ne znam, svog klubskog drugara da dođe, da mu stoji u uglu 100 km, ne ozgrada 200 ili koliko dalje, razumeš? Da, jasno. Ovaj, a što se tiče tu vašeg, trenirate vi nekad, trenirate zajedno? Da, aha, okej. Okay. Da. Dobro, ništa, znam da si išao da poznaš i Plazibata, to je isto jedan koji je on kickbokser, tako? Da, ali Antonio Plazibat, to je spontano smo se upoznali, nisam išao da upoznam njega. Ne, pa dobro, znam kažem da se poznaju, da. Nego moj trener za olimpijska dizanja tegova, pošto ja ne radim ono klasičnu snagu i to sve, nego radim olimpijska dizanja tegova, i meni, trener Antonio Plazipa je Deni Musić iz Solina kod Splita. I on mi meni piše isto radi. I onda sam došao kod Denija, posle borbe baš sa Brazilcem tim u januaru, došao kod njega, a Plazipa došao iz Amsterdama. To je bilo pre borbe za titulu. Da, to znam da je bilo, da. Posle toga par dana i sam znao da će se boriti sa ovim Oskarom, Zabrz koji se zove ovaj, da će se boriti za titulu. Ovaj, da smo se tako spontano upoznali, ono, jedan dan radi olimpijska zajedno, drugi i ono baš smo se zgotivili, da kažeš. Pa da, zgotivili, ali ono, priseban momak, isto ono, normalan momak, nije ono... Ja njega pratim tamo na njegov YouTube kanal, stvarno djelo je da i lepo utiče i priče njegove i... Jasno, ono, ono, kakav je na podcastima i to, on je takav i ono, prirodno. Da, uživo, da. Da, i ono... Da li je normalno da možeš s njim staneš pa pričaš nešto, da je takav, znaš da neće sad da je nešto napumpan tu što je, nego svakog mislim da bi popričao je svakom naš, ako ga... To je ovo što sam rekao, znači brate, ako ti znaš brate da si najbolji na čemu, ti nešto pričati o tome, nešto ti dižeš nos, ovaj, ono, to je ono što je rekao isto Fedor Emelianenko, imam to natpis u klubu, u slačionici, verujem da je svaki izraz agresije zapravo izraz slabosti, razumeš? Jer kad ti znaš, brate, da si ti to što jesi, razumeš? Brate, ne moraš ti nikom da pričaš, ti znaš, brate, da je to tako. Tako je, bravo. Znaš, nema šta je sad, znaš češ sam ja, imam borac, no. Znaš ti šta radim, razumeš? Ako, brate, ti kad znaš da se ono iznaš, brate, mislim, ono, čovjek je ono, i Duško, ono, meni je žao samo za Duška, što stvarno nije propraćen toliko, u našem MMA svijetu, jer dođe da stojim ja i Duško, Duško i ja, izvijem, ovaj, Duško i ja stojimo tu, ovaj, ispred kafića, ovaj, nebitno, stojimo ispred kafića i dolazi tu jedan moj drugar koji se družio oko sa nekim uglednim tu u gradu i kao kaže on njemu, ja sad javim tom drugaru i kaže ovaj drugar taj, moj drugar, razumeš, MMA borac priča za mene, znaš, ubica, ovo ono kao drži klub, znaš, kao nešto. A ovaj stoji pored, kaže, pa pored njega je Duško Todorović, znaš, ono, mnogo, jedino to mi je žao. Jer Duško dođe, ne znam, u Las Vegas, svi ga prepoznali kao zvezdu, ono, boriš se, ne znam koji, on ima 7 borbi mislim imao u UFC-u. Ne mogu sad, ali... Jesi, ja mislim, 7, da. Da. I ovaj... Ima 7 borbi u UFC-u i čoveče, ono, nepropraćenje dovoljno, jedini je srpski borac u UFC-u koji trenira u Srbiji. Aleksandar Rakić je u Beču, Uroš Medić u Americi, Uroš, kak se preziva, ne izvini, Aleksa Ćamur u Americi. Svi naši, znači UFC borci, Darko Zošić isto kad je bio u UFC-u bio je u Hrvatskoj, jedini produkt srpskog MMA. Je Duško Todorović. Jedini koji je znači, bio u matičoj, u Sekutor akademiji kod Jove Milićevića, od toga kad je bio amater, znači kad je bio džiu-džicer do, ne znam, do UFC-a, jedini Duško Todorović. Znači svi ovi ostali su van, ono, van treniraju, rade,
žive van Srbije. Jasno. Znaš kako, ja mislim da je to kod nas, ti što si normalniji i priseban i tako tu, i ne praviš neki show oko toga, što ko si, šta si, razumiješ, da ti nisi primećen. Tako je kod nas generalno, što se tiče drugih nekih stvari, znaš. Ali to jeste, tako je. Sad, na primjer, ne znam, dođe ovaj, baš i ova kad su bili u MMA institutu, Jovan Milićević i Duško kad su bili, ono, znaš, priča o nekim normalnim stvarima. Tako je. I to nikom ne zanima. Tako je, jeste. A da on sad dođe da ono poče da ono, proziva nekog, da ovo, da ono, da glumi budalu, ali, a pazi, za to može imati šarma, realno. Jeste. Naprijed, Vasu Bakočević, ono, ovaj, kako se zove, oni kad svi boruju svi ili nešto, za njega svi znaju. Ali Vasu ima to, ima tu harizmu, kažem, da. Ima tu harizmu, razumiješ, dok imaš ove isfalirane. Da, jeste, pa ne može to sad, i vidi se da je neko isfaliran, kažeš. Znaš, vidio si Ilketa sad kad su mu pali, evo kad je bilo, vamo u ovom podcastu, kako zove, inkubator. Tako je, brate, svi kako ono, ne reago, što on momak tu, ne, on nikog ne proziva, ali on je, znaš, ima taj stav, ima ume da pokaže to. Ali Vasu je, da kažeš, legenda na taj način, ti, ja sam za njega čuo, ja sam za prvi put MMA čuo, uopšte, generalno počeo da pratim to zbog Vase. Pa da. Jer zato što je takav kakav je ta ličnost njegova. On, naprijed, ali ja nikad ne pristao na meč s Vasom, sa Đakićem, sa nekim tako od tih starijih, ono, zato što, brate, oni su izgradili ovdje MMA, razumeš? Nikad ne bi ono pristao na, ono, jedino ako on mene isproziva, nešto, ne znam ja, ali ovako, nikad ne bi tražio da ja stičem publicitet. Na njemu? Da. Jasno, da. Zato što, brate, treba poštovati to sve gdje su oni, šta su oni. Ono, možemo mi da budemo, ono, mogu ja da se neki da ne budem dobar, budem dobar, nije ni važno, ali ne znam. Prve MMA borce koje sam ono, upoznao, ono, koji su, znaš, to su bili, znači, priča o srpskoj sceni, Dušan Đakić, Vaso Bakočević i tako dalje. Razumiješ, oni su izgradili tu početnu srpsku MMA scenu. Posle svi ovi stvari. Da, ne dotaknemo i Bane Jovića. Bane Jovićić u Šapcu i on se borio za, tamo u Novom Sadu, klubu za Novi Sad. Kako se zove? Bane je se borio za Family Fight. Tako je, Family Fight. Bane isto sjajan borac. Da, Bane je, znači, Bane je krenuo tad i kad i Đakić, ja mislim da su oni tad, možda i pre čak, on Đakić imao prve do oka, eto na onom meču, tako je, to je na početku njegove neke karijere. Te sudske isto, znaš, na to traži svoj brat pažnju. I to apelom, znači sad, zato što to nisu stvari za zezanciju. Znaš što sad imao slučaj, ono, baš u Požarevcu, ono, ne bi to, samo da završim, Bane je sjajan borac, ima je povrede pa ne može sad ona, na svoj karijeru, Bane je sjajan borac i kogod uvijek će ti reći ono, sve što se tiče, borac. Što se tiče sad da utaknemo to Đakića i to što se desilo, postoji me ova pravila, sad naprijed, mene kao profesionalnog borca, i ako se ti ja borimo za titulu, brate, tu mora da bude tolerancija maksimum, znači dok znači vidiš da je čovjek bez svijesti, tad možeš da prekineš borbu. Znači to je borba za titul. Ali na primjer, u C klasi se sad dogodio, baš u Požarevcu, ovaj, jedan momak teškaš se borio, ovaj, moj iz kluba, i desilo se to, kako se zove, da su bacili sudiju koji nije bio, ovaj, to je žensko bila, ovaj, koja je neiskusna bila. Vjerojatno su spaničili to sve. Jesilo se to da nije prekinulo na vrijeme. Razumiješ, to nisu stvari za šalu. Jer sutra, ne daj Bože nečeg, neće se to ugodi, ali... Ne da Bog, da. Djavo, brate, ne spava, razumiješ? Da, da. Djavo, to je nitko pa sam gledao, ono. To je ono prokleto. Takve stvari ne smije se dešavati, takvi propusti, jer sutra, ono, eto za Đakića, ovaj ga udario u potiljak i ono, izgubio vid momak, doduša, sad on finansijski je izgrađen, on je sad finansijski izgrađen pa može isprati možda sve to i što treba i operacija i ovo i ono. A brate, sutra se dogodi nekom nešto što ne treba, a nema, brate, odakle, mislim, to je tragedija, brate. Jesi, kako nije, da. Znaš, jer ti ako ćeš novac da imaš ogroman, ti možeš uraditi biznisom, brate, pričamo realno. Da. A ti kao, ne znam, MMA borac i to sve, ti moraš, brate, da budeš na vrhunskom nivou ili da budeš ekstremno propraćen da bi ti živeo od toga. Ja živim od kluba,
malo od borbe, ali od kluba uglavnom da živi. Da, ti da ćemo živiš od borbe, ti zapravo možda i ne bi mogao da živiš. Ne bi mogao da živiš, da. Ne bi mogao da živiš sad, da ne pričam o cifrani to, ali ne možeš ti da živiš od toga. Na ovom nivou gde sam ja sad, ne možeš živiš ono. Ja mislim da ti iskreno, po mojim nekim tvojim tim barbama koji sam ja gledao, ti si dosta napredovao što se tiče tog i samog tvog i karaktera i te borbe koje se boriš, ja mislim da će ti moći dugo da doguraš, mnogo daleko. Imaš i godine i vremena, iskreno. Pa, ono, i na primjer što se tiče tehnike, to sam sad ono i kažem totalno sam promijenio stil od kad ono sam kod Jove Milićevića, ono totalno sam promijenio stil i borenja i dosta ono drugačije radim i bolje nego ranije, a što se tiče snage, od kad sam počeo raditi baš Senijem, Musićem, ne znam, nije do pre godinu i po, do pre dve godine, ne mogu sad znači tačno da ocenim, mora bi da vratim Instagram ove snimke. Na primjer, meni je nabačaj bio pre dve godine lupa 100 kg. Nabačaj je do ovde, trza je preko dobro. Okay. A meni je sad ono, a lupom trza mi je bio 50-60 kila. A meni je sad trza je 140 kila, a nabačaj 240. Da. I to, ono, meni je snaga i eksplozivno skočila, ne za duplo, nego ono, znaš. Ja jedini put, glupo je sad što kažem, jedini put kad stvarno zapnem, jer oni kad sparingu moj krajim na tehniku i gledam što liže na tehniku, jedin put kad stvarno ja zapnem sad, pogotovo kad sam digao tako snagu i u borbi. Da. Ja sam tako i završava, rata se završava. Pa stvarno, ono, kad ono, to nije uzdizanje, to je tako. A kako je tebi pred borbu to skidanje kila? Kako ti to podnosiš? Ja znam da je to veoma naporno. Jeste ono, to jeste. Jel to je prsneš ono da kažeš da imaš probleme, kako prolaziš kroz taj period? Sad, teo sam da ti kažem kako ja to, znaš, ali probleme, naprijed sad sam imao subotu, znači 5 dana, subota, ceo dan, nedelja, a petak ujutru, znači ponekak, utorak, sreda, četvrtak, znači 6 dana, sam skinuo sa 79 kila na 70, znači 9 kila sam skinuo za 6 dana. Bio sam da ispod 400 kalorija, trenirao svaki dan, ono, i tako da imaš sad, kako kad skidaš to, unos vode, pa i tako da imaš fore, sad da ne ulazim u detalje, ali teško je psihički to izdržati, zato što, ne jedeš, brate. E, poslednjih 24 sata ne piješ vodu pred merenje. Mm-hmm. E, to je, brate, ono, ogromno stres za organizam, za centralni nervni sistem. E, onda dolazi do toga da živčaniš i tako to, ali ranije sam baš bio živčan. Ranije sam baš, ono, međutim sad već, ono, ne znam koji put skidam kile, ali, ono, sad sam ono pribran dosta, znaš, nisam više da ispadam iz takve i to kao ranije, ono... No, stariji si, misliš da ima do toga ili pa samo... Pa ne, već skidam, ono, ne znam, da, pa... 15. put u životu skidam kilo, znaš, nije ti isto kad si skinuo drugi, treći put, ne jedeš i kad već da. Znaš kroz šta ćeš poći, kroz šta, yes. Znaš, ono, yes. Ali da je teško, teško je, ono, nema šta, ono. Koga bi voleo ovako da kažeš za borbu, da se boriš s njim, koga ako, kim bi voleo da imaš borbu, meč i to? Uf, koga bi voleo, brate? Imaš neko koji voleo da otvoriš glavu, kažem tako. Pa, brate, imam, ali ono, imam. Pa bih htio da kažeš ili... Brate, znači o kome pričam, ovi moji učenici pogotovo, znaš on, iskreno, ali to je teško, ne može se dogoditi, zato što, mog se borim na FNC-u, a, ja radim armadu, FNC-u vjerojatno nikad neću raditi, ono, niti me zanima, to je ono da gradi sebe, ono, internacionalno, ali ono, vole Marka Vojkovića. Marka Vojković. Znači, brate, za to, ono, znači, ne jedim se, brate, zato što, Ne volim taj tip ljudi, brate. Drugo je Vaso je, brate, harizmatičan i to sve. O, brate, ono, iskreno, ispratio sam sad ovo sve što se dešava, brate, to toliko fake i one priče, brate, ja poštujem, nemaš kako. Ja, mislim na ovo što je malim jankom što se dešavalo, kao sad da se on tuče s njim pa na kraju, i sve to, kako on to nastupa, on, znaš, privlači pažnju na taj način što javnost uče se, mislim, okej, njega poštujem, stvarno je mnogo dobar borac, iskreno, ja ne mogu da kažem, što je borac, što on se bori, on je pokazao da je dobar. Znaš, ja sam, nit sam, brate, neki veliki profesionalac, ja gledam sa strane, ali to njegovo opet privuče pažnju. Privlači pažnju, da se razumemo, znaš. Naravno, privlači pažnju, ima što on je dobar borac, nije neka kanta, razumeš, kesa, brate, ja volim njega. Ja volim, znači, njega, brate, ono, znači, ono, ne mogu, znaš, nemam ništa protiv njega. Da. Ali volio bi, brate, prva stvar, ono, da vidimo gde je, a druga stvar, da sam ja, a treća stvar, ono,
idem na nerve, to sve, brate, to što je to mali blati naše MMA svijet, znaš, nije u redu. Ne pričam sad, znači sutra će doći neko, brate, za tog Bojkovića svi živi znaju. I sutra će doći, brate, meni ono, u klub i misle da sam ja isti kao on. Znači, to realno lik nas blati. Nemam ništa protiv njega, da. Znaš. Ali, meni se to ne dopada, razumeš da ti ideš, ono, ok, stvaraš ti hype. Gledaj ovo sad, postoji još jedna stvar. Na jednom svaka čast, on, ko zna koliko zarađuje. Mi se borimo za Sića, on sigurno zarađuje, brate, i propraćen i za to svaka mu čast, nema tu šta. Da. Razumeš? Ali treba malo da se obrate pažnju neke stvari. Pogotovo, ono, neću sad da pričam, ali ono, ajde sve to što vidim da bi radi. Vidim da bi to bilo zanimljivo, iskreno, po tebi, ako sad pomoći. Ne, brate, ono, javno cinkarenje, znači, evo, brate, to me, ono, da. Brate, jest. Ne mogu, brate. Ja to isto ne volim, brate, ako to sad nešto radiš, to javno, mislim, opet sve što se to njemu izdešavalo i ne razumijem neki način sad, ali da ne ulazimo u te teme, to je sad, znaš, uopšte nebitno. Ne, brate, ali svejedno, i ako imaš sutra s nekim, brate, problem, čutiš, rešaš ili ne rešaš, ti si muškarac, brate, razumeš? Slažem se, pa nisi devojčica da kukaš, na, ta, mislim, tako ispada, naravno. Sad... Jeste, brate, nema, ne smiješ takve stvari da se dešavaju, ono. Pričam realno. Znači, ja sam sportista, ja pričam o sportu, brate. Da. Razumeš? Drži se sporta, brate, niko te, brate, ono, niko, manje, brate, drži se sporta, nikog ne zanimaš, ti, brate, ti si u sportskom svijetu i to sve, ali ti da izlaziš, iznosiš imena javno i tako to, brate, ono, nije u redu, brate, znaš, to me baš ono, nervira, brate. Vidim da si se iznervirao. Ja sam, brate, zato što je ono, ne bi, ajde promijeniti. Da, ajde da se dotaknemo tvojih planova za budućnost, što se tiče toga, tvojeg kluba, borbi narednih, i, znaš, imaš neke planove da ti napraviš tu neku kao akademiju, da se ti tvoji borci bore profesionalno, imaš tako neki... Pa za sad samo imam njih 6-7 koji su se borili ili borit će se amaterski, ima još tu dosta momaka, sad pitanje koliko će biti istrajni i tako dalje. Što se tiče profesionalnog nivoa, to već mora da ono, već mora proći neki period da narade oni to sve, da budu stvarno, da ja vidim da su prekaljeni, da mogu da rade. A što se tiče kluba i karijere, ono... Ajde sad da se držimo kluba, pa ćemo na karijeru na kraju. Okej, okay. Što se tiče kluba, to ono, ako bude mogao nešto da još podigne neki viši nivo, ne znam, što se tiče... Sad si prešao u Novu Salu, da kažemo, da, svi koji budu želeli, znači ima MMA Vinjač Ivi, mogu da ga kontaktiraju na Instagramu ili tebe kao Uroš Vesić na Instagramu, da si ja ako neko će doći da trenira, znači nova sala, sad si počeo i da. Imaš, znači koliko imaš ukupno ljudi u klubu koji treniraju, aktivno treniraju sada? A iskreno nemam predstavu, ali bilo je pre neki dan od 30 ljudi odjednom na treningu, znači ima ih sigurno preko 40 da, ukupno. Da. Koji ono treniraju, dolaze momci rekreativno, ima i starijih, ima i ono koji dolaze žele da se bave tim i tako dalje, znaš, ima još jedan momak koji je profesionalni borac, dolazi i tu trenira s nama, Jovan Zelar. On iz Mitrovice, ne? Sremski Mitrovice, on se borio u ACA, u najjačoj ruskoj organizaciji, on se borio u ACA, u najjačoj ruskoj organizaciji, a njegov brat inače Bojan Zelar, koji je ono naš olimpijac kajaku. Tako da, naši... Sportska porodica, da. Da, oni su ono... A što se tiče sad stvari, da li ti kao klub tvoj, kad bi imao nekog lupam sad borca koji aktivno hoće da se bori profesionalno, tvojeg klinca, tog sutra koji neće biti klinac, jer kako to utiče, imaš što možeš da plaćaš, imaš neko što mora da se desi, da bi to tvoj klub mogao da imaš, kao, da se vodi, da se bori po tvojim imenima? Ne, moraš ti. Aha. Što se tiče tog profesionalnog nivoa, ti možeš da, ono, da staviš, ono, klub, Merak, podcast, razumeš, da. Brate, ono, možeš bilo šta staviš, ono, MMA tim, ono, Vesić, razumeš, ne mora to, što se tiče profesionalnog kluba, što se tiče amaterskog, to funkcioniše preko kluba, preko saveza i tako dalje, a što se tiče profesionalnog, ti možeš staviš bilo šta, ono, a što se tiče, njih, sad vidjet će, ko će istrajati od njih, jer ima tu mnogo okolnosti. Ima potencijala, znači. Potencijala ima uvek, a samo što je prva disciplina, ako budu uspeli da istraju do toga, da dođu na taj profesionalni nivo, Bož zdravlja, mislim, da dođu na taj profesionalni nivo, onda ekstra. Što se tiče ovako, normalna stvar, najlepše trenirati rekreativno. I ti momci koji su rekreativci koji dolaze da uživaju u tom sportu, to je idealno, znaš, dođeš,
treniraš, a ko bude ono želeo profesor se bavi to prošću kroz spakao. Znači, jer sebe provodim, provešću njih da bili spremni i to je to. Da. A ovaj, što se tiče tvoje karijere dalje, koji su ti planovi, šta imaš, neke, kako vidiš sebe u narednih 2-3 godine, gde vidiš sebe što se tiče toga? Verovatno ću raditi još 2 ili 3 borbe možda čak za ovu godinu. Mm-hmm. Prošle godine sam odradio, čini mi se 4 borbe. 4 borbe sam odradio prošlu godinu, za manje ljudi dana 4 borbe. Sad ovu godinu odradio sam, nije ovu godinu, odradio sam oktobar i odradio sam sad koji je bio ovaj, februar, 17. godine. 17. februar. Što sam odradio, sad vidjet ću opet u maju da se borim i možda kraj godine još jednu, možda i 2 borbe, ne znam. Vidjet ću kako to bude funkcionisalo, bož zdravlja i to. Ovaj, verovatno Armada ili SBC, ali to i ova, to Ne valim mnogo ja da se, kako se kaže, pitam vezano za to, može biti nešto i preko, otkud znam, znaš, zavisi. Bila mi, znate, sad skoro za ovu Češku organizaciju Octagon treba neki short notice, ovaj, a ugovor je na 2 borbe. Oni su jedna najjačih evropske organizacije i što se tiče plaćanja i svega ostalog. Uvijek može što da se desi tako da izleti, a ja ono, ne znam, budem full spreman u pola kampa, prihvatio bi sad. Tad nisam mogao prihvatiti, nisam mogao skin kila, bio sam van kampa i to sve. Ali ono, da se desi tako nešto da izleti i prihvatio bi ono sad, lupom, ako ja 5. nedelja pripremim, meni to izleti i prihvatio bi odmah, znaš. Ne. Tako da, i želim ono, za sad, plan mi je, sad želim neku ono, jaču borbu i tražio sam baš sad ovaj, ponudio sam nekog momka, sad ono, nisu to govorili nešto, a želim nekog boljeg, želim nekom da skinem skalp, ono. Ne, jasno. Znaš, ja želim da sutra kad uzmem, jer imam sad, mjesec dana ono, da odmorim i onda imam ovaj ceo kamp da odradim za sljedeću borbu na miru, ono, 7 nedelje i to sve full i želim kad, znam da će biti 300% spreman, hoću nekog dobrog brate, hoću nekog znači koji je visoko kotiran da kad ga skine svi znaju. Da, iskreno mislim da ti to možeš, ja po nekom mom oko, ne da te, i podržavam te zato što si tu i Šapce, što si moj sugrađanin i sad da kažem da postavi smo i drugari, nakon naš, da. Ali ovaj, samo mislim da možeš i da imaš mnogo veliki potencijal da uspeš dalje, da uradiš tu u svojoj karijeri, da se izgradiš. Pa želim da se izgradim, želim to malo ide rapidno, malo brže, ali te, ovaj, kako se ove, ono, želim malo da, želim da spružim vatru, nisam ono, da. Ovi su isto bili dobri borci, ne osporavam nikog od njih, zato su dobri bili ovaj, i prekaljeni, znači sva trojica prethodnih boraca koji su pobjedili su bili prekaljeni dobri, ovaj, samo želim naš neko ko je naš, više kotirano, no, ja sam ne znam 50. u Europi ili tako nešto, 52. treći lightweight. Želim ono, neko koji je visoko kotiran da... A u top 10 da kažeš? Pa ne, baš top 10 ne znam ko je, ono, ali... Ono, neko ko je tu, da. Ti. Da, ko je visoko kotiran, da sutra kad ga pobedim, da ono, da me shvate ozbiljno, znaš. Da, ja, ovo stalo, shvate mene ozbiljno, ali sve ti je to, znaš, diskutabilo. Ako kad bi skinuo neko ko je baš ono, dobar, ono, svi bi znam. Da. Znaš. Ovaj, pa ne da što se tiče ovoga, ja bih sam teo da ti poželim sve najbolje dalje u karijeri i u tvoji, u ti nadam se da ćemo se po sljedeće borbe opet družiti ovdje, ako bude bilo prilike. Svi bih vam teo da kažem da se subscribe-uju, lajkuju ovaj video ako vam se sviđa i to je to. Hvala što si bio moj gost, brate. Čemu, brate, i sljedeći put.